Odluka je na tebi. Glasi za ukućanina koga želiš da spasiš. Ne prepuštaj stvari slučaju. Sudbina ukućana je u tvojim rukama. Ako si iz Srbije, pošalji samo redni broj opcije na 5556. Ako si iz Crne Gore, pošalji samo redni broj opcije na 14841. Ako si iz Makedonije, pošalji SMS sadržaja VB razmak i redni broj opcije na 14724. Ako si iz Bosne i Hercegovine, pošalji SMS sadržaja VB razmak i redni broj opcije na 09141070701. Maja Volk, opcija 1. Top, opcija 2. Cindy, opcija 3. Nevena, opcija 5. Boban, opcija 6. Soraja, opcija 7. Milić, opcija 8. Maja Nikolić, opcija 9. Uroš, opcija 10. Vesna, opcija 11. Žarko i Željko, opcija 12. Aneta, opcija 13. Slavko, opcija 14. Ava, opcija 15.